Дом културе, знаете, до принципу всяки години организуем гостовање, пред свега фолклорни ансамбал. Svaki godine gostuje ponegde. Ove godine uz folklorni ansambal, evo i hor Doma kulture je otišao na gostovanje, odnosno na festival u Ohrid. Tamo je, prema rečima naše dirigentice Anite Nikolić, bilo zaista dosta horova, dosta kvalitetnih izvođača, kako iz naše zemlje, tako iz Republike Srpske, iz mnogih inostranih zemalja, i svakako osvojiti nagradu u jednoj takvoj konkurenciji služi na čast i nama, i Domu kulture, i gradu Pirotu, i naravno dirigentici i članovima našeg hora. Treće mesto je zaista, kažemo, u takvoj nekoj konkurenciji veliki uspeh. Između ostalog, mislim, kad sam razgovarao i čitao sam na medijima, najbolji od tih horova je bio neki hor, čini mi se, Vila iz Prijedora, koji ima 90 članova. Naš hor, nažalost, nema toliko članova, tako da bih mogu da iskoristim priliku da pozovem naše sugrađane koji vole da se bave pevanjem i koji znaju da pevaju, neka dođu u hor Doma kulture, da napravimo i mi jedan takav veliki hor, što bi svakako služilo na čast našem gradu. U svakom slučaju, da kažemo, ovo je možda neki početak, mali početak, da smo otišli na to neko takmičenje. Očekujem da ćemo u narednom periodu da i hor učestvuje na još nekim takmičenjima, a Bože moj, doći ćemo i do prvog mesta.